Gdje se ne za vrijeme smo svega, došli smo stvarno prije nego što prije nego što smo trebali da dođemo. Život je jedna čarolija. Znači život je jedna prelepa zbilja. Život je sranje, nemoj filozofirati. Nije, brate, no čarolija, kakvo sranje? Nije, sranje. Možda nije, nekad nije ni čarolija, ali nije sranje. A nije sranje, čo, život je sranje. A, ne, vala. No, imaš šansu da živiš, kapiraš, da ideš u Bečiće. Da ideš u Bečiće. Dobio si gorane šanse. Od Boga si dobio šansu, pa na tebi je da li ćeš iskoristiti. Neko ko se nikad nije rodio, recimo, nije nikad išao na kuglanje. Kako je njemu? Ajde, nikad nije vidio bungee. Nikad nije pošao, rekao sam ti, u Bečiće, na veliku plažu. Nikad se nije, da oprostite slušalci, ima prolivu, neki ulaz uletio ono ispred nečih vrata, da se baš... Nikad. Ne, od nevolje. E pa ti znaš, kad ti je frka, ljudi, kad uđeš, neđe, samo skineš gaće i... Ljudi su u Crnoj Gori uopšte ne smiju, toga nema. To je nestao. Manje se smiju. Niko se ne smije, čovjek. Da je stao osmijek slica. Mi smo već ono, prošli smo stvarno 34 godina i karijere imamo 34 godina. Mi smo se dosta smijali. I mi tačno znamo kad se ljudi najviše se smijali, neđe od prilike... 85. godine. Tako. Pa u toku dana treba se bar dva puta nasmijeti. Na silu ona se smije. Silu nasramo. Žena se smije 8 puta, a muškarac 2. Žene se smiju više puta, zato muškarci prije umiru. Pa za to ti pričam, 8 puta dnevno. Znaš zašto? Žene su srećnije, one se smiju češće. Ne nose srećnije. Ne nosi, možete pogledaj emisija kako ću te sahraniti. One kad uzmu onaj nožić pa malo se taknu, isto se smiju. Kad priču jedno s drugom, ja sam primijetiš i ti u kafanu žene, kad priču jedno s drugom, stalno se smiju. Stalno se smiju. Jes, jes. Non stop se smiju. I onda pokazuju slike i opet se smiju. Yes, non stop se smiju. Zato je linti, mnogo više udovica ima, no udovac. A vidi, ljudi misle... Udovaca nema. Ljudi misle mi, ono, pravimo se to baš nekakvim humorom, satirom, svim li kurcem, ovaj... Neka, ne psuje. Pardon, ovaj, slušaj. E. Teže me nasmijetno mramor, kad me vidiš mramor. Pa jesi, ti jesi težak. Znači vidiš ti jesi u mramor. Ja se nekad nasmijem, ali Bogom je teško me nasmijem. Ja sve ređi i ređi. Ja kad vidim recimo neku pticu kako pada. Tada se smiješ. Tada, jer vidim da izgubila snagu. E, ali ne to može. Baš rijetko. Pa rijetko. Kad si vidio zadnji put ticu da pada. Nikad. A to nije ni toliko ni smiješno. A je, mene je to smiješno, jer se radujem tuđoj nevolji. Jesu, a dobro, najlakše je da tica pade. Yes. A ticu, ti znaš da će se ona razmnožiti. Da od jedne tice nastaje u dvije. Znaš li za to kako se tica razmnožava? Kako da od jedne dvije nastanu. Kao ameba. Yes. Znači to koliko? Pa i od dva čoveka isto nastane treći. Ne, no, stane na dva, nastane jedan. Zajebano je biti ptica, ljudi misle ono nebo pa gledaš od ozgode, sloboda, a okle, ako prestaneš da mašeš krilima, padaš. Ma ne dobro. Padaš, jer imaš njima tijelo, je zanimljivije, ne imaš tijelo koje te održava u vazduhu, a, jes. Jer se napuni vazduha. Ti da si orao, ako si orao pa postigneš neku visinu, ako si alast i to, prestaneš i da mašeš i to je dobro taj u minuti, ako ne postigneš, padaš. Pa ako znaš ko pada, kolibri da stane, ali njemu, on kad stane, njemu remena rade još 2-3 minuta, on ne može odmah da zna. On krila sklopi i sad trese. Njega dere upio, kad počne da leti kao ptić, dere ga upala po neđelju dana. Od Kanade do... Pa kad ga uče, sve pije aspirin. Priča ocu, otac ga uveče masira, veri, tata, ja ovo ne mogu. Ne može. Moraš da mašeš. Hiljada obrtaja, dvije obrtaja, hiljada obrtaja u minuti kolibrima. Jer oni počnu... Znači, od dere ga reuma... Pa znaš ti koliko kolibrija pođe kod vrabaca da živi? Pobjegnu od familije. Kako ne? Reče, ne mogu, brate, mogu li s vama ovdje? Ovo je neizdrživo. Ne mogu, jednostavno nema spremu za to. Kako je to napravljeno, stvarno grno, da mora baš da maše ka prokačela? Ka helikopter. Pa dobro, ali ona kad gleda nas koji radimo samo nogama i rukama i njoj je bez veze. Neće vidjeti ove nesreće, ne mogu se od zemlje odvojiti. Jes, čele nam se sprdaju. Ali za to mi pođemo, uzmemo i med. Čovjek, pa jesu. Ona pravi leti i mi pođemo po meda, to ti je kao reket, uzimaš reket čelama. Sigurno priču moramo skupiti, dolazi onaj kreten ili će nam zapaliti lokal. Bolje da skupimo malo meda, ponese da će nam uvali šećera, da onoga ognja da jedemo. Zamisli ti čovjek kad pođe u čele, dimi, da ih smiruje. Ono ih ubije, onaj dim. Nije, što ono, tamo pijanih, ono je tam ja nekakvi. Ne, ono su one navikle na to. Nije su, jedan ono je kada ti neko uđe u kuću i marihuanu ti ubači
A ona bi... Ti lelujaš, svu familiju zaprašaj marihuanom dok ti on uzima med iz kuće. To je zbog toga što bi te pčela ujela da... Opjanite ono, izdrogirat. Da si blizu saća, ona može tada te... Normalno, došla si da pljačkaš med. Napuni košnicu onoga dima da ne vidi... Kašlju. Da se ništa ne vidi. Ne kašlju. I onda ti možeš da uzimaš, da čupkaš od njih. Velim ti, to ti je kada ti neko... pametne životinje. Čovjek. Čovjek. To ti je kada ti neko bači dimnu bombu u kuću i dođe i ponese ti sve iz kuće. Ti dok se snađeš... Dok što bude ćao. Čuš veli smiri, kako ne. Ajde, jedna. Zajebano je biti životinje. Više čovjeka. Čovjek je... Prvo čovjek pa ostavno. Izabrali smo Ustavni sud. Jesmo li? Jesmo li, kad pominjemo ljude i neka naša dostignuća. A ko ne znam, dva, tri čovjeka, a? Tri žene su izabrali. Tri žene. I počeli su i prvo što je bilo su da promijene zavijes Ustavni sud. One su ušle jer se nije ulazilo tamo i ostavile su prozore da se luftira. Tepike su ponijele da peru. To su prve odluke Ustavnog suda. Pa dobro. Rekli su moramo iznijeti sve tepike u obazdi stravično, neko se popišava. To ušla vlada i... A ulazili tamo čovjek u Ustavni sud? Što nije, nisu bili tamo. Su, jer nije bilo koruma i nisu mogli vrata da otvore. Nego sad, kad su ove tri žene, tri, treba sad četiri. Sad ulaze, da sad rade, ne, sad rade, imaju kvoru. Sad su krenuli da rade. Čiste tepike. Godine nije bilo čuka tamo. Pločice, uzeli su keramiku. Keramiku su uzeli u nužnike da naprave. Pogodili su keramiku. To sve oni rade. Pa dobro. Znači, što još vjerojatno će okrečiti, to su neki prvi zadaci. I onda će oko izbora u Šavnik i ne znam gdje još presjednički izbori. Najvažnija stvar je da se riješe izbori u Šavnik. Počeli su presjednički izbori, Goran. Vidi... počeli su, kampanja je počela. Kampanja, to mislim, ne velim da su kampanja izbori počeli. Kampanja je vrhunska. Billboardi su, Andrija Mandić je, noćas bio i to da kažem, ekskluzivno ušao u Lovćinske straže. Znači, ja? Bio je gore da se dogovara i rekao je Kapelica se neće graditi. Dok sam ja živ. No, neće se graditi. Ne, mauzolej se neće rušiti dok sam ja. Tako je, pa eto, staje gore, ostaje da prenoći, štrajkuje glađu. On je rekao, Joanikije, kakvi Joanikije, miči mi ga tamo. Pa iša je i zakačio jednu crnogorsku zastavu ispred manastira i učlanio se, velim ti, u DPS. Crnogorski pokret. I u DPS. Učlanio se u DPS. Ali neće za Mila glasati. Ne, u prvi krug neće za Mila glasati. Milo, isto. Ako bude u drugi, rekao, ako bude oni Milo glasati za Mila. Jer je on sad pro-crnogorski. Sad nas, koliko ima ovih kandidata? 10, ima li 10, 7, 8, 10? Ne znam, ne znam. Ima 5-6 paljova. Dobro je da se to što prije završi, vjeruj mi. A nije, to još traje. Bečić je kampanja, Aleksa, vidi, moram ti reći, ja nema ništa protiv tebe, stvarno, ne znamo se, može bi ovako se sretnemo. Pijemo piće i to nema problem. Pijemo piće, igramo fudbal. Kampanja ti je rana. Baš je rana. Baš je rana. Demokrate obično imaju... Blam. Ako me nije blam, da o časti i poštenju poruka počita dan. Zamisli čovjeka koji priča o svojom časti i poštenju. Ne, loše. Nema tu časti, ti si pred ustavom. Nemate vi što da se zaklinjete. Ti ne možeš da pričaš da si častan i pošten. Nema što tu zakoni postoji. Koji čovjek priča to za sebe, on bi reći. A nije on, nego su mu uvalili neko. Uvalili su mu lošu kampanju. To tako da, ali i vas da su uvalili lošu kampanju. Da priča, ne zna o čemu će. Onda, i smiju se svi vještački na ove bilbore da ti se smuči. Vještački izumljivo. Pa ja sam sad, kad smo dolazili u vama, prvo ide Milo, pa onda ide Jakov. Milatović, jes. Što se čini... Na bilborde. A bio i Bečić prije toga. Je li bio Bečić? Jedino Andrije Mandić. Znači što bi bilo strašan iskorak u kampanji? Da recimo se živi kandidat zakači na bilborde i stoji po 45 dana. A to, ali da mijenja bilborde. I da priječe. I da maše, kolima prolazi. I da priča, neka mu se donosi hrana. I mikrofon. I mikrofon. Pa to bi dobro bilo. Kađe, to bi bio iskorak hraša. To bi bilo odlično, barem 5-6 sati. I da legnu tu da spavaju, da se donese kred, da se skinu. Što kad prođeš ti, da mu makneš, da ga pitaš, čao Gorane i to. Ti imaš pravo da parkiraš, da otvoriš prozor, da pitaš ga nešto. Da ga gađeš paradajzom ili ja imam. Hoćeš i hranu nekakvu i to. Kako bi to, vidiš kako je, neće ljudi da nas angažuju da radimo onu kampanju. To bi dobro bilo. Uglavnom, ko ima još? Jakov Milatović, Jakove, ti si gradonačelnik Podgorice. Ti ne možeš biti predsjednik. Sad će ovo Ustavni sud kad završe s tepisima i to, sad ćeš morati da uzmeš. Ko će sad uzeti Srpsku Crnogoru? Ko će uzeti sad Podgorice? Srpska Crnogorica, pa ne prezivaj ga kumite. Ma što da ne? Tama se je bio primirio. Ili da uzme Mitkej. Ne može. Nemoj Mitske, on se jedu zabavio sad oko državljanstva, će da ga izbači iz crnogorskog državljanstva. Neće ga izbačiti. Ne zna se može ga kve. Ne, on malo ga izbači. Malo su ga pregoreli. Malo su ga pregoreli. Onoga momka mi je žao. Malo su ga pregoreli. Ozbiljno ti veli. A što? Malo su ga pregoreli. Upuštio se.
naivno. Ovdje nema ako koga ni zeba jedan. A ne možeš, Micke, jedan. Ne možeš, ovo je sve pokvareno. Ti njih da zebeš, oni koji su nas zajebali, evo nas zajebavaju od kad smo se rodili. Ovo je najpokvareno, ma nije ni on toliko bleskast. A nije bleskast, ali jes kad je napravio ovo. Ne, bleskast je potpuno nenormalna rečenost. Pocijenio si, znači, pokvarenost ovoga naroda. Pocijenio si, zbilja, pukarlu koga naroda. Pocijenio si to, ti jesi namazani sve to. A sad ću ti nešto, Micke, reći. A i da sve, i da je sa državljanstvom sve bilo u redu, našli bi ti nešto da te da tako je, našli bi ti za tu kuću ili za to dijete, što sam pomijen, ja ne znam, niti ulazim u privatne stvari. A reci mi ovo, počasni i pošteni SNP će da podrži ovoga Mandića. Ali kako će da podrže Mandića kad je on sad preša na ovu stranu? E, ne znam. Tačno će ih prodati. Prodaće časni SNP. E što se od SNP-a čini, Joković je nešto bio da potpisuje s nekim video. No da ja stvarno moram da kažem, pratim gleda. Sve manje. Pratim, ko će pratiti ovo bez da poludi čovjek? Sve manje, jer ovdje bi prase poluđelo. Ja ne pratim ništa, bi stvarno prase poluđelo. Vi da ne pričate, ja ne bi ni znao što je. A gajo, ja pričam za to što moramo nešto pričati. Pričamo mi, možemo da pričamo. Kako ne? Da se svi informišemo kada ti ćutali. Ajmo nešto drugo. Možemo bilo čemu pričati. Ajmo, aj povedi. Pa evo, poveo sam. Ajde. Evo vidiš da pričam. Očekuju ljudi od nas. Evo pričamo, nije problem. Očekuju pa barem par informacija. Očekuju pravo vremena. Kada oni ne znaju što nije, se dešava. Nije, sad ću ti nešto reći. Informacije. Mi smo na izvoru informacija. Zna pa narod u Crnu Goru sve što se dešava. Kako ne? Ne, to je tačno. Ovaj narod je bistar. Jes. Pa i nije da je blesav. Ovaj narod? Ovo je... Mak, se nemo me zajebali. Ne, jesmo budale. Jesmo kreteni. Znači, nemamo se što lagati. E, pa tako, bro. Ali smo i u to vrijeme pokvareni. Pa, to... Znači, teško je zajebati ovaj narod. Teško je što. Teško je zajebati. Ne maka se. Ne možemo vidiš normalno da živimo 100.000 godina. Ne možeš ti jer si lud. Aha, ti si pametan. Ja pametan. Zeba, a gdje? Ti si baš divno pametan. Ja pametan. Ja živim kao bubregluje. Ja ne znam ni što se žalim ovdje na radi. Ti tu uzimaš svaki... Ja ti ozbiljno pričam. Ti bi trebalo daš ostavku i ne znaš. Pa ne, ja kad razmislim malo bolje. Što ne prekineš sa ovim poslom? Ja ne pamtim da se ja loše živio, Gajo. I po sankcijama i po... Evo i sad. Može se promijeniti. Što se ja bunim? Ja idem odavde. Ali ne može kao jedinka da funkcioniše. Ja da ne je dobro. Ako je sve oko tebe raspad, možeš ti biti... Možeš živjeti dobro kao Milo Đukanović. Ja živim bolje od Mila. Ja nemam probleme koji ima Milo. Ne, Milo ima strašni problem. Mila, nema me zajebati. Milo ga ne zažima, to ti ja garantujem. On ne može da vozi. Zamisli čovjeka koji je, koliko, 30-40 godina u politici na vlast i odjednom su mu valili opet. A mora si se zamjeriti da nije bilo što je bilo. Mora. Vidi, ja se jednom bio u nekakvi žiri, htjeli su da me pojedu. U žiri nekakvi za nekakvu glupost, a ne predsjednik vlade i države. Zamisli ti oči da ti iskopaju svi. I on bi sad neređe da može da kulira, neđe da ide po inostranstvu. Možda i ne bi, možda i ne bi. A gdje ne bi, zamisli opet ide od petnice do Cetinja i drži govore svaki dan. Gdje ide, ko ide od petnice do Cetinja? Milo, drži govore, zamisli da držiš govore svaki dan, da iste opet da reši. A dobro, sigurno malo promijeni. Mada sad je stvarno vanredna situacija, Crna Gora je ugrožena, pojahali su. Ali Crna Gora je stalno ugrožena, od svih koji žive u nju. Znači, ja ti odmijedno kažem. Pa jes, od nas je ugrožena. Crna Gora je, od kada ja znam za sebe, ugrožena od nas. Pa ja to pričam, daj da počeramo ovaj ne narod. Možemo da zajedno čeramo, mislim, ne možemo a to, ga ne možemo to da radimo. Bilo da su Srbi ili Crnogorci, mi moramo da se mijenjamo. Ili, mada najmanje od Hrvata ugrožena. To moram da priznam. Zato što ih je najmanje. Najmanje ih je, tačno je. Pa onda idu sigurno Albanci. Pa to, kako se sad to zove manje. A najviše ugroženo od Srba i od Crnogoraca. Najviše. Crna Gora je i jesu ugrožena. Ako nije ugrožen, ne možeš svoj narod, niko, ne možeš, ovo nije normalno. Ne znam što da se radi, nije mi jasno. Ja dajem prijedlog iz emisije, mislim, niko ne sluša. A kako će kad ovaj ne zna ni što se dešava? Koji je ovaj? Ovaj živi u nekakvom limbu. Igraš i linđo. Ne, onaj, kako se zove. Igra linđo, uzmeš po kući, igraš linđo. E, moram nešto da kažem. Ne reklamiram proizvod, ali ovo ću da izreklamiram. Limbo ti je bio ono. Volio sam strašno onaj keks domaćica kad sam bio mali. Dobro. Strašno sam ono volio i krijući sam ga još jak ukras pare iz kuće i kupim i oderi po onu, pa poslije probleme sa stomakom pa i svašta. I za to sam i ovako i danas.
pojavile su se jedne, i ovo im je besplatna reklama, kako se zove ono, nije linđorno nešto, neke čokolade, ne znam, okle, da, da, to su lijepe čokolade. Jesi vidio ono? Jesam. Au, ja još ne bih smio. Čokolade? Da, da, ono, ono je isto male. Ono je male. U kese su nek, zaboravim, lasta se zove to. A last, one. Kao domaćica. To ti je ptica. E, jesi, ima i ptica, ali ovo su ti one čokolade. Nisam pticu jeo, ovaj, a bih lastu pojeo, jer ono kao girice. Lasti, kad jedeš, jedeš je glavom i kljunom. Samo kljumbači. Ne, ne, možeš kljunom. A ne može, možda moraš dobro ispržiš. Da bi kljun mogla dedeš, moraš dobro ispržiš. Uglavnom, to mi je remek djelo. Te čokolade. To one... su nedavno laste. Ne, brate, ono, no, što su oni keksići, brate. Ma, ono, ma ima u nekakva pakovanja, no aj sad ih ne reklamiramo previše. Sad znaću kako se zove, zaboravim. Ajde, vidi čovjek. Mi to, molim. Pogledaj da vidimo. Remek možemo... djelo. Vratilo me to u neka sredstva vremena. To je bilo dugme. E, da, da. Ili bilo dugme izdalo, no ja bilo se ponovo bilo dugme. 18. album izdao. Rekao sam joj da sam sit i princeza i svi drugi prevareni žena, pa je. Rekao sam joj da ću otić, otić iz ovog grada, sad me pusti, me pusti da spavam. Dobro, ta pjesma je dobra. Dobro ih pjesama ima, ne, pusti dobri, to što se sve prvi album je vrhunski. Pastirski, nije to prvi, ovo ti tako i princeza. Nema veze, među prvi. Dobro, prvi je, je treći. Prvi je od 84. Lipe Cvatu. Prvi počinje nije Bogi Bija. Prvi počinje, nije, to je isto simpatično. A, ima 3-4 pjesme, neka, ima 3 loše. Neka, ne, a dobro. 3 loše i 3-4 dobre pjesme, 15-16 polu loše. Sjeća se ta Vulčeka u vojsku sam bio, tada kad izlazio ta Vulčeka, ali smo da izađe, da, kao ozebili sunce, bez zemljice. Nema to, to su stvari sentimenta. Da vidi da čujemo dugme kako će biti ludo, mi 18 godina djeca. Pušti to jedan, pušti. Nego ću ti kažem, moje čokoladice i bilo dugme, to me vrati u mladost. E, vidiš, bijelo dugme te može vratiti, ali čokoladice, ne znam gdje si to uzimaš. Pokada imaš ih, brate, u prodavnicu gdje kupujemo tamo lasta. Bila kap, one kese. Ne, no, kese su, ne znam, e, kese žute. Bila, žutkaste. Što smo pričali drugo, što ima još? Neću pominjati ove užase što se dešava. Kako će pominjati? Znači, jer ljudi su, kao što vidite, evo vidite što se dešavalo mjesecima unazad i tako dalje. I zamolio bih zvaničnike države Crne Gore da ne relativizuju ni jednu poruku da je neđe postavljeno bilo što, ovo je užasno, ali pričate baš gluposti. Kad kažete budite relaksirani, iako znam da vjerojatno nije loša namjera nego budalaština. Ali nemojte da pričate. Ne možemo biti relaksirani, znači, u ovoj državi. Kako ćemo biti relaksirani? Dobro, ali se daju izjave koje su baš onako, ajde sad da ne koristimo, ovo je užasan događaj, pa da se sad neko... Ali vodite računa, jer ovaj narod je... Lud. Nije samo to, ono, ne može svako da izdrži ovo. Jedan. Ne, ne, ali... Pa, ljudi pucaju. Kaj, korona je sve učinjena. Ma i korona i politika. I ovaj virus, brate, sad nešto nekakvi gad nije bio. Isto, svako je živi i bolestan. Ja i Gajo nijesmo. Dobro, vi ne, vi ste stvarno... Ne, ne, ja baš onaj dan nijesam bio, baš no sam nekako, a? Dobar si, djare, je što ti još. Ali ovaj, nije lako. Nije loš. Neki virus hara opet. A to su opet ti otrovi, jedan jasni, to na početak. Oni izavio na. Kinezi, ne izavio na, ovo su Kinezi puštili nekakvi virus. Gdje su ga puštili? Puštili su ga onda, ova korona. Puštili, sad se to ne može obuzdati. Ne mogu ga ufatiti više, on je pošao čovjeka na čovjeka. Samo modifikacije, ovaj, virus hoće da živi. Virus hoće da živi, isto kao svi mi. Neće da ga ti... Hoće da se promijeni. Ona je kreten od onoga Putina, isto čini, ona žabokrečina, botoksirana. Vjetinje, užas. Pa, no, nemoj, što je, ne otruje sad... onu bitangu, neko, to mi nije jasno. Kako ne pričaj, ne možeš ne pričaj, to tako da radi. Ne pričaj, ti si za fašistu ne možeš da radiš. Ne, ne, on je džuksa. Zajebavaš ime to. Treba da ga otruje neko. A nemoj, Gorane, ti si u prostoru. Znam, neko iz te emisije, iz toga okruženja. Ne, ne, ja sam saglasan ga treba uhapsiti i suditi. Treba ga otrovati, bez zajebancije te veri. Nekome zlo, ne smiješ. Ne treba to da radiš. Ne budi grub. Biđi, onakvima ljudima. Neka. On nema me zajebati životati. Ja se slažem da je treba zikovat, da se otruje. Da je, ne moj, mislim da ga otruju hranu. Ajde bare da ga otruje. Ajde bare da ga drži proliv jedan mjesec dana. E pa proliv, okej. Okay. Ali nemoj, ja sam isto protiv svega onoga što ono je dno dna. Ono je Hitler novi. To a što želiš Hitleru? Ali nemoj, pa nemoj. Hitler je pobjeganec. Da bude sve okej. Okay, to su isto... Može da čini što će, ali samo da je živ. Ne, ne, ne. Ajde, nemoj me zajebati životati.
Ne možemo, ne poravni čita u državu, pobi toliko ne. Naroda. Sve se slažem, ali ne moju. Ne, ali može ga... Ako ga moraju trovat, neka ga truju bez moje, bez moga radovanja. Neka mu daju Xanax. Ne bi ni ja sad likova, ali ne bi se nešto počeša mnogo da čujem. Bravo ti kažem. Dobro, pušti, ušli smo u teške teme. Daj se vratimo pticama. Daj se vratimo pogibi i ptica. Pa vidiš kako je ljepše pričati o pticama. Normalno da je ljepše. Gajo, ti priroda, si, ptice, zaštita okoliša. Ja nemam nijednu pticu. A... Ti si čovjek iz ali naroda. Imam, ti imam se krećeš po narodu, srijećeš. Baš divnoga mačka imam i uživam s njim. Ljubite znači, se. Baš je predobar. E što ti on misli? Životinje je čudo. Oni ga klat. Sve zna što treba. Izvadili napolje. Čuješ? Mislim van kuće. Oni ga klat. Han! Ajde, si to počeo turiraš. Han. Čuješ? Puštaš li ga van kuće? Da. I vrati si. Normalno. Vrati jer mu onda je hranu, ga poznaje. A nije samo zbog hrane, on te voli. Mene? Ne, ja ga nikad nisam vidio. A tebe? Jesi li ga sterilisao? Ti si ga vidio, zašto? Jesam. Okinuo mu je mudarca. Je li debeo? Nije. Pa, da živi ga dobro. Ali znaš što mu zamjeram? Njemu. Ne mačku, no gaju. Mačka i ne poznajem. Nismo a jesi, vidio si. Treba si ga puštiti bar jednom da roka prije što si mu sterilnost napravio. Bar da osjeti, da osjeti čari. A ne bi pao u depresiju. Ne bi, brate, ne, poslije više nema želju. Kad ti okinu to, nema on, njega više to ne vuče. Znam da ga ne vuče, ali bi se šeća. Jer bar da proba. Bi... Pa dobro, ja mu se izvijem. Ja mačke prošle godine a što, da, a što, a što, mi je, što mi je ove godine? Što mi je, ovo mi je ga, jer on ne zna da si mu to ti uzeo. Naravno, ja nisam. Pa ne, ponijeli ste ga vi. Pa tamo su. Moram ja dvije mačke sada ponesem na sterilizaciju. Ali ću da puštim ovu jednu malu. Struju pušti kroz njim. Puštit ću da proba. Ona mala je baš lijepa, ona mala. E, ona će, pustit ću je da se prokurva. A nemoj to da radi. Pustit ću je jednom i onda neka ide pod nož, što ću. Jer meni je to užasno da ja odlučim da ona više nema seks. Što ne pođem sebe da sterilišem. Pa ne možeš ti da odlučiš. Mogu, Boga mi, ba sebe ona je, i primim vacinu mačka, protiv, ona i protiv ona parazita. Ona je mlada mačka, tako da ona ne, ona ne mislim zna da joj nećeš učinjeti uslugu ako je pustiš da rodi se. Prođem kod, ne da rodi, ne. Nego samo seks da osjeti, seksualno ona ne zna što uzbuđenje. Je to i onda ne treba... S kondomom, jel? Pa s kondomom, da staje mačka. Ne nego da je, Oli, hoćeš i da ti nabačim tome, da mi je riječ užasna. Izvinjavam se. Ne ali da spojimo tvoga mačka, pa ćemo ga narokat Viagre. Narokamo ga Viagre i s ovom mojom mačkom, jer on ne može napraviti dijete, to je mačke mačiće, jer je on sterilisan. Zatvori ih u jednu kul sobu i njega na rukat vjedro. Njega na rukat vjedro i da izlaze dok se ne završi. A njoj davati vitamine za vitamin sve. Vitamin D. I vitamin B da otvara ako apetit. Ćeš, ja ti otvaram ovu ponudu, znači da on proba, pa kako tako. Da se ljube, neka se ljube usta. Neka će de. Neka osjete nekako zajedni. Pa ima on tih mogućnosti, ali toga ne zanima. Ne zanima ga mačka. Pa to, izvinjavam se što mi koristimo ovo što ih ljudima, mada su životinje bolje no ljudi. Bolje 10 puta. E da smo životinje, lakše mi mlad. Oćeš ići jutra da pođemo ja i ti kod veterinara da nam daju ono za čišćenje od parazita. Sočivo za čišćenje stoke. Veno i ti da popijemo ono. Ono ti se samo stavi u zube. Samo van kuće moramo biti taj dar, jer čovjek. Što ne popiješ dvije da ono protiv parazita gore? Oli, ozbiljno. Ozbiljno, ono ti se stavi i usta. Aj, zajedno ćemo. To je dobra stvar. Dobro, ko nije? Očisti se čovjek od svega. I onda ćemo uzeti pijesak da možemo se pokakimo u njega i zakopamo. Uzmite pijesak, pijesak je stvarno jeftin. Pa bolje, bolje. Zašto ljudi ne... Prije, ne znam, 23 eura pijesak. Zamisli ti kakav je ovaj... Mislim, ne moraš u pošar pišaj ti u njegu. Znači, nevjerovatno. Ne može, sad su zabranili ovo. Ne pišaš i ti u to. Znači, te vide s lopatom, ne moraš da uzimaš pijesak. Kupujem ja taj pijesak. A sad je jeftiniji nekakvi... Ja i djetu šaljem da pišaju tamo. E, pa treba kući, treba da bi se štedio WC, treba svi da se pišaju u kuću u pijesak. I da zakopaješ. Šapicama, poslije zakopaješ. E, šapicama. I kako čistiš ono sa lopaticom, ja? S lopaticom. Svaka čast. Zato ti ne pratiš ovo što se dešava. Pa, nemaš ti kad? Nemam kad. Čistim ja lopaticom, Boga. Da mi je ko pričao da ću čistiti govna od mačaka u ove godine, prije 20 godina, kada bi mu makse tamo. Lakše je sa životinjama nego s ljudima. Lakše, da je ljudsko govno da mi se neko posere u pisak, to ne može. To ne bi mogao nikad uživati. I iznevrira bi se, brate. Da vidiš govno čovjeka, kad vidiš govno čovjeka u pisak, rećeš koji je ovo magarac se posrao, da oprostite ovdje. Jel? A kad vidiš mačke svoje, rećeš, jesi se pokakio. Slatko, malo govno. Slatko, malo govno. Daj da ga poljubim.
A ne moje, brate. Ali je ljepše sa životinjama nego s ljudima. Životinje ne može, i ako nešto nije pravo, ne može ona da ti kaže. Ona ne može da ti kaže. Možda je gaziš, da je maltretiraš. Znači. Ona ne progovara, ariš. Nismeš, stado ovaca, možeš njima i da ima ljudi koji ljubave s ovcama. Ima, rijetko ali ima. Ima. Čuš rijetko, nije to to ko rijetko. Ne, jeste, brate, rijetko. Ko je koliko je, znaš, jesi pratio radio pa, analizu? Pa nije, sam niko mi nije rekao da ima sa seksa. Ako će ti reći? Ako će ti reći, nije blesa. A zašto? Ne bi ti ja nikad rekao. Ja to krijem. A ti ne bih, ti hiljadu stvari mi ne bih rekao. Ja da ga nije sa mojim očima gleda, ne bih nikad posunio. Ja ovo s mačkom, ti viš kako me ona mačka voli. Što ti misliš? Pa nije tebe... to vas da tako... Kako nije? Nije to vas da tako bilo. Uveče, oko dva ujutro. Jer to ti je... Toplo je nekako lijepo. To je baš lijepo. Ajde, a što ćeš vidjeti? Kad ti dođe mačka uveče, a februare... Primakne se, legne ti, naskuti, legne ti, da oprostiš nas polovilo. A leže vi gola. A moraš se pomaniti. A leže i gola. Gola na tebe. Bez ikakve ima i dlake. I dlake ima. A ima dlake, brate, one se... To je jedino, mi malo smeta. Ne brije, baške se ne briju. To se mašinicom sredi. Ljepše ovo, no politika, stvarno. Ljepše ovo, stvarno, 10 puta. U životinjama, da se priča. Da ti mu bačiš penje, onda počne da do sad se priča, da treba o politici da priča. I da se ne može bez politike, no mora narod da sluša. Imaš zakon potražnje. Kakvi zakon? Ne zanima me uopšte. Imaš publiku. A uopšte me ne zanima. Moja vjerna publika. Ma kakvi, vjerna... A kad si drava po dvije presu, nije ti smetalo. Vjerna publika me zanima. On je preša u ove... Nije, ja derem po svakom. U novu vlast. A kako nije sam. Jesi ti režimski? Jesi režimski? Jesi ti režimski ovaj član? Ja sam režimski član. Kaj, moramo po svakome, jedan. Pa ko to priča? Nema predaje. Za koga ćeš glasati? Ajde, budi muško, reći. Ajde, za koga ćeš na izbore predsjedničke glasati? Vjeruj mi da ne znam. Ali izlazite. Pa, vjerovatno ću izaći, ali da tu sam se ja kandidova, ne bi ni za mene glasa. Bih za tebe glasa. A što mi ne reči? I radio bismo kampanju. I radio bismo kampanju. Što mi si vrame reka. Što mi sad pričaš to? Ja sam ti rekačuš, ja ti pričam, sam ti prošle neđelje. Jesi, jer je kasno bilo. Jer ja nemam bez 4 potpisa. I mene su, ja imam 17. Jer mene iz familije isto ne bi glasali. Nisam siguran za familiju, ni užu, ni ničim. A, za užu sigurno ne bi. Pa ne bi, možda bih dobio jedan glas. Pa glasa bi... I to ako bi kupio. Ako bi kupio te glas. Kupio glas, ono će čini, kupio, znaš što? Djeci bih morao dat pare za glas. Razumijem. A one te ne bi mogli ni glasati, oni su mali. Pa bi, ma može se namjestiti to na Cetinju. Birački spisak. Ako mrtvi mogu da glasaju, može svako. Mrtvi mogu, ali mrtvi ne znaju za koga glasaju. Kad su izbori u pitanju, u Crnoj Gori može sve. Pa kako može mrtvi čovjek, kako može da dođe... A teško, teško ali glasa. Ali glasa. Teško, jer ga sve boli. Ne boli ga. Boli jedan. Ne boli. A ko ti veli da poslije smrti ne boli? A ko veli da boli? A boli jedan rečeno. Meni je samo da se tebe kazano u redu. Crna Gora. Možeš i ti da zamisliš jedan da se leži ne dižeš. Zamisli evo sad kad je čovjek živ, legni 20 dana. A sve će te zaboljeti. Kako neće, ja to najbolje znam. Moraš da hodaš, da se dižeš, a ti si zatvoren, gdje ti ne daje Bože, ali svi ćemo. Zatvoren ne možeš da izađeš, ne možeš da dišeš o nam. Ne, ono je užasno. Ono se ne može disat. A danas je... Treba, brate, taj krematorijum, to je, vjeruj mi, hoćemo li da uđemo u taj posao, koliko nam treba na 5 eura. Ima li krematorijum? Treba nam da ozidamo... Ko otvori peć? Peć, ogromna peća. Treba nam peć. Da ozidamo i... A možeš da pođeš ovaj u... Ako ne proradi, možeš vas da krenut na pice da pečeš. Možeš da pođeš da kupiš, on je najnormalniji. Ali ti treba u ministarstvo, imamo ministarstvo smrti ili nešto? Imamo. Da se izdaje dozvola. Trebaju ne dozvoli. Treba dozvoli. Ali to je najstrašniji biznis, ko to otvori, napunit će se para. Ali je grdan posa, ali je grdan posa. Dobro, grdan. Ali nemoj po tvojim prezimenom. Viđi, kad nije sam pristao na Rodnjake da svira, ne bi ni to. Da držiš krematoriju? Ne. A ovaj normalno... Na Rodnjake sam uvojšku. Pa dobro, možeš... A nije, to je tradicija neka. Nešto da imaš pare nego 30% da učestvuješ. Ne, nego ovo je dobro. Krematorijum je akupunktura. U isto vrijeme. Da se, ne nego prije kad se donese mrtac, da se akupunkturom... Da proba da se oživi. Pušti, da se proba oživjeti jedno dan. Peše dan. Znači ima ekstra usluga. I onda tek ako ne uspije ništa od reanimacije. Ja mislim da je taj krematorijum stvarno strašan posao. A ne
ne znamo gdje bi se to moglo. I to je uopšte ne može na Cetinje. Tradicija je bila da se mrtav drži u kuću po 3 dana. A za to su dolazili ljudi ranije iz drugih krajeva. A sad znači, sad se na Facebook, a sad više nema potrebe, sad ne, se ne. Na Facebook izjavljuje saučešće. Sad ti izjavljuješ saučešće na Facebook. O, to je najstrašnija stvar na svijetu. Čak, članovi, ne daj Bože, dragi slušalci, jes malo morbidno, ali moramo se šaliti. Ne daj Bože nikome. Članovi iste familije na Facebook. Jedni drugi, da. Užas, ali to je, vidi, nama je to, sad to baš sve sprdamo, ali to je nova tehnologija. Ma, ne, znači, ne može to je nenormalno. Primjena savremenih tehnoloških sredstava. Sad izgleda nenormalno, Gajo, ali to je tako. To ti verim, prije izgledalo nenormalno da ti izneseš čovjeka mrtvog iz kuće i da ga preneseš u kapelicu, a stoji tamo. Tako je. Da se plemene naljuti. Jes, jes. A sad se čovjek zakopa odmah. Ne, no, sad i prije no što umre ga ponesu u kapelicu. Odmah. Znači, on priča, bilo... dobro sam, znači, dobro sam, nije mi ništa. Ajde, ajde. Dobro sam, umre i povedu. Ne, umre, no ga, vode ga prije. Krematoriju bi funkcionisa, siguran sam, prve mjesec dana bi bilo dok se ne opale 5-6 mrtaca. Ne, no, 5-6 baklji. Razumiješ? Dok se ne naviknu ljudi. Pa ili bolje, ovo je bolje no politici, stvarno. Bolje 10 dragi puta. Dragi slušalci, bolje je ova priča. I ovo su svježe ideje. Nove. Tako je, tako ovo je. Su, ovo je biznis. Ideje. Može li se aplicirati Evropska unija može, za SEPA, kako se zove oni projekt? Svojim projektom se u Ministarstvu kulture aplicira. Kako, ne no, kako se zove oni fondovi Evropske unije? IPA fondovi. Može li IPA? IPA fondovi. Ovo je krema fond, zapravo. I slušali nas iko iz Evropske unije izgoreli? Slušao na Popa. Popa, čuješ i nas? Ne sluša ona sada, sluša, ne zaspala. I ona i drugi Popovi. O, što sam htio da rečem? Da leže. Umro je Wayne Shorter. Nije lijepa, evo sad smo pričali o mrcima. I jedan od najgenijalnijih saksofonista, sopran saksofon je sviral, je zna ponekad uzme i tenor saksofon. Umro je kao stari čovjek, dobar je život ima. Genijalni ovaj Wayne Shorter, između ostalog svira je s Miles Davisom i napravio je Weather Report. Svaka sa zavinulom. Tako da samo te dvije stvari su dovoljne, ali mi noćas slušamo uglavnom remek dijela iz njegovog opusa, nešto sa, tako da uživajte, dragi slušalci, što ću vam. Eto, dragi slušalci. Gdje smo mi ovo sad? Evo nas, vraćamo se ponovo. Vraćamo se, programu. Jeste. Poželjeću, dobrovečer, nadam se da je dobroveč. Na vezi našoj gošći večerašnjoj gospođi ili gospođici Žani Karaklajić. Žana, dobroveče, kako ste? Dobroveče, evo, odlično sam, kako ste vi? Mi smo dobro. Dobro, malo manje više dobro. Mislim, bilo je boljih dana da se ne lažemo. A bit će i gorih. A bit će vjerojatno i gorih kad budemo pri kraju. Jel tako? Jao, nećemo tim gorim nikako. A dobro, ne sad, ali možemo za jedno 3-4 godine. Ne, no, za 3-4-5 minuta. Za 3-4 sekunde. Vi ste autorka emisije Inspiracije, jer tako, ja moram da priznam da kažem da nisam nikad gledao ili slušao, ne znam je li to radio ili televizije ili neki podcast, ali evo, možete nam reći nešto o svom radu, ukratko da uđemo malo u materiju. Ja sam autorka emisije Inspiracije dan, Inspiracije noći, to je emisija koja se nalazi na YouTube-u. Tako da to je emisija u koju dovodim ljude koji me inspirišu, apsolutno. Bilo je tu mnogo različitih gosti od hiperpoznatih, znači ljudi do ljudi koji su manje poznati ili sa nekim interesantnim, zanimljivim životnim pričama. Tako da ono što kažu najvažnije da me gost inspiriše, da me radi i da ima neku svoju dobru ideju, eto, koju ja smatram pametnom, vrednom, korisnom. A jeste li pokušavali da dovodite ljude koji imaju lošu energiju, koji su teški? To mi je uvijek bila ideja, mislim, vjerojatno se nije realizovala s dobrim razlogom, da se prave emisije na televizijama, mislim, ima takvih emisija kad političari gostuju, gdje dolaze baš teški ljudi koji ne vole ništa, koji ne znaju ništa. Koji ubijaju, smaraju. Koji ubijaju, da li moja ideja da se napravi jedna takva ideja emisija dobra? Pa do, to je interesantno, mislim, to bi bilo onako prilično. Mislim, mi novinari smo ljudi radoznalog duha, mi smo istraživači, mislim, mene generalno interesuje istraživačko novinarstvo, tako da... Pa i mi se bavimo pomalo tim istraživačkim novinarstvom i to nas je... To nas je uništilo. I uništilo nas je, na kraju smo završili, završili u 3:30 da radimo. Dobro, znate kako kažu Englezi, curiosity kills the cat. Tako da. Je. Ne znam, da se gledalci
slušalci, pardon, ne. Ma znaju svi engleski, znaju kod nas. Znaju, naši slušalci znaju. Svih pet, tako šest slušalaca. Da, nego naši ovde u Srbiji ne vole da se upotrebljava engleski, pa onda ja obazrivo to znam. A zašto ljudi ne vole engleski, koji je onako, jedan, isto jezici nisu ništa krivi? Pa ne znam zašto je to, meni se da, ja stvarno imam običaj kako sam dosta živela i u inostranstvu i tako, i onda jednostavno ne, neke stvari mi prosto prirodno mi bude da ja nešto kažem na engleskom, i onda uvek ima ljudi koji se, jao zašto engleski kad mi imamo naš divni, ja, mislim uz dužno poštovanje, ali engleski je, ali je, sasvim je normalno. Ne, no, engleski je ljepši, šalim se naravno. Ljepši, ide se puta. A dobro, a zašto su ljudi tako, danas ljudima, mada nije danas, od uvijek je to tako, sve smeta ljudima, sve su neke, nešto... Sve mu traže, man. Nešto se sve tu pa zamjera. Pa zato što su ljudi jako nezadovoljni, a nezadovoljstvo vrlo često dolazi iz financijskog razloga, iskreno rečeno mi ovdje, jeli, na ovoj teritoriji ne živimo baš nešto bogato, da pače, što bi rekla braća Hrvati. Tako da ne bi sve da sada svodim na materijalni moment, ali ljudi su nervozni, nezadovoljni, onda nastaje svađa u porodici. Tako je, tako je. Muž, žena, problemi. Ali znate što je zapravo problem? Sad možda ću ja pojednostaviti, baš liberalni kapitalizam. Nekad su ljudi, isto živjeli jako siromašno. U Crnoj Gori mi smo vjerojatno generacija koja najbolje živi. Imamo da. Dakle, naši preci, djedovi, prađedovi nisu imali vjerojatno ništa, nego malo robe na sebe i kakvog krtole ili nečega, ali nisu imali ratu za kredit. Nisu morali nešto. Jeste, to je tako. I onda je psihoza sad. Mi danas, kad bolje ovako razmislite, mi danas živimo u doba tela i novca. Da, da. Dakle, na sve strane, ne znam, naravno na društvenim mrežama vidite, to su stalno neka telesa, neka tela koja se pojavljuju, te sad sam na ovoj plaži, na onoj sam plaži, nema veze da li je leto, zima, šta je, i lova u smislu, jeli, automobila, kuća, krpica, i to je sve jedan onako prilično pogrešan, ne prilično, go potpuno pogrešan model koji se tendenciozno servira današnjoj omladini, pogotovo kao jedan, jeli, conditio sine qua non, ti ne možeš da budeš srećan, ti ne možeš da živiš ukoliko nemaš lovu i ukoliko ne voziš neka luda kola. Ali dakle, nije, ali znate što je problem? Od uvijek ja mislim to tako, jer mi možemo da se upoređujemo jedino po tome, jer ovo duhovno pa, se ne vidi. Jeste, ali meni se čini da je sada gore nego ikada, i da je to zaista onako vrlo, vrlo tehnološki napredak nas je uništio. Pojava interneta, gdje je sve kome sve dostupno. Ovako kad smo se ređe gledali, bolje smo se slagali, ljepše smo živjeli. Pa znate, to ima gledali. Istine, jer prije su isto ljudi išli na plažu i slikali se s magarcima, ali nije bilo šanse da tu sliku vidi niko osim članova familije. I bilo ih je i sramota da postave... Pa evo da ja vama sad postavim jedno pitanje. Da li vama nedostaje vaš mozak pre interneta? Pa, meni nedostaje mozak i prije i poslije interneta. Znači, volio bih da imam malo više mozga. Meni nedostaje vrlo često moj mozak pre interneta. Moj mozak pre interneta je drugačije funkcionisao. Mada moram da kažem, internet ima svoje jako dobre strane za nas odrasle ljude. To je fantastično nešto. Ti možeš da slušaš Rahmanjinova, možeš da gledaš kako se pravi, kako se zakucava ekser. Da, ali s druge strane ljudi misle da im je to besplatno, a mi smo to u stvari skupo, najskuplje platili što postoji. Pa mi smo to platili zapravo gubitkom slobode. Evo, tome se a radi. A nismo nikad ni bili slobodni. Ali ovo da vas pitam, dakle vi se bavite sektama, je li tako? I... Ne, ja se uopšte ne bavim sektama, jer su svi pripremili za vaše večerašnje goste. A mi jesmo, Zvonjo nam je... Jesmo, nego naš organizator pije. Zvonjo nam je tako rekao. Dobit ćete ukore i jedinice, prihvatamo, jedan. Prihvatamo grešku, jer je rekao da ćemo da pričamo o sektama. I onda sam se ja obradovao, jer su sekte su nenormalne. Sekte su dobro. A što, kakve veze, zašto se onda sekta pominje na ovom papiru koji ja imam pred sobom? Ovako, evo ovu priliku koristim da pozdravim mog fenomenalnog prijatelja, brata i drugara,
mi to kažemo braća Dimitrija Pastuvića koji se bavi sektama, tako da ukoliko ste te i ukoliko želite da pričate o sektama, zovemo njega, zvaćemo ga. A da li se može čovjek koji se bavi sektama nazvati sektaš? Sektolog. Postoji izraz sektolog, da. Ali to je u stvari neko netačan izraz. A zašto sekta na vašem papiru? Pa zato što sam ja neko koji je zapravo prva osoba ovde sa naših prostora, da tako kažem, sa javne scene progovorila o toj pošasti New Age-a koji se smatra sektom. Aha. Pa verovatno ste zbog toga ovaj, a mi jesmo, mi jesmo. Eto, apropo one priče da se bavimo istraživačkim novinarstvom. Tako je. Dakle, yes. New Age, vi ste bili ušli u tu materiju, koliko sam shvatio, išli ste i na jogu, pa ste onda i meditirali i odjednom ste vidjeli da je to... Da je to loše. Da je to sektašenje, da tako kažem. Tako je, bila sam jako nevaljala devojčica koja je sada krenula pravim putem već koliko ima, jedno 3-4 godine. Malo se šalimo, a malo ne, Rusi kažu u svakoj šali ima malo šale. Ja sam neko koji je godinama bio, mene prosto zanimala me ezoterija, zanimale su me te stvari, zanimale su me istraživanja razna, rad na sebi i tako dalje, i onda sam vremenom, pogotovo kad se čovjek u stvari upadne u tako nešto, kad se susretne sa problemima životnim, kad sam bila u jednom životnom problemu, a svi ih imamo, ja sam se onda jako okrenula toj priči New Age-a, gde ste vi u suštini u sekti, a da ne znate. A što je New Age? Evo, ja nisam siguran da znam što je New Age, mislim... New Age je jedna šarena laža, da tako kažem, to je jedna mešavina raznorazni, recimo dalekoistočnih, pseudohrišćanskih religija. Tu imate teta healing, reiki, kristale, meditaciju, jogu, kristalne krevete i svašta nešto što bih ja vama do sutra mogla da nabrajam. Mi smo svi bogotražitelji, mi svi tražimo Boga. Čak i ljudi koji kažu da ne veruju u Boga, zapravo ceo život mi tražimo Boga, i dešava se na tom putu bogotraženja da eto jednostavno skrenemo u te neke stvari koje nam se u trenutku čine jako dobre, jer one obećavaju instant rešenje, a zapravo rešenja nema, nego vi sve dublje i dublje, u početku vam je dobro, u početku vam bude dobro, ali vremenom vi sve dublje i dublje tonete u taj neki ponor i na kraju, Bože me sačuvaj, jeli tako oni, dešavaju se i strašne stvari, i da ljudi polude i da se leče i ljudi, tako dalje. Ljudi polude svakako i bez toga. Ali kako ste vi osjetili zapravo da je to sekta? U kom trenutku se pojavila ta ideja, jao što ću ja ovdje, ovo je sekta, sad će me rastoći? Da, tako što sam počela sve gore i gore da se osjećam, počela sam da dobijala sam nesanice, imala sam jako loše i onako ružne misli, nije mi bilo dobro i jednostavno shvatila sam da se nešto sa mnom dešava. Kad sam shvatila da se nešto sa mnom dešava, onda sam počela intenzivno, evo zašto kažem internet je dobar, onda sam počela intenzivno da googlam i da istražujem, da ukucam svoje simptome, šta osjećam, zašto meni nije dobro, i onda su počeli da mi izlaze razni ljudi koji su bili u mom problemu i koji su se izvukli iz njega. Tu sam ja shvatila gde se ja nalazim, šta se sa mnom dešava, prestala sam da meditiram, znači kad sam prestala da meditiram, nikad se više tome nisam vratila, jednostavno prekinula sam sve te veze. A što je loše s meditacijom? Mislim, ja ne meditiram, sada ne mislite, ja i ne umijem da meditiram, ja pođem na Mediteran, more, hotel Mediteran, znači, ali ne meditiram, da ne mislite sad da branim meditaciju, nego me interesuje što je loše u meditaciji. Meditacija je loša zato što zapravo u meditaciji mi imamo naš neki monolog. Molitva je dijalog sa Bogom. Znači, mi kad se molimo, mi smo zaštićeni i to je produktivno, to je plodonosno. A unutar meditacije, to je jako jedna složena tema, mi nemamo mnogo vremena i ja sada moram da dajem vašim slušalcima i vama digest varijantu. Ali eto, ko treba čuće, ko ne treba neće. Dakle, vi jednostavno tokom meditacije
ste otvoreni za susrete sa raznoraznim entitetima koji se nalaze oko nas, sa raznoraznim negativnim energijama koji mogu kasnije da imaju i itekako poguban uticaj na naš život. Dakle, vi sebe otvarate, da tako kažem. Da. Potpuno se otvarate. Ja kad sam shvatila u čemu je stvar, ja sam se skroz prestala sam sa tim i sad vam je puno bolje. Dozvolite samo da kažem, apelujem, jako bih voljela da vaši slušaoci ne meditiraju. Nikako ne ulaze u tu priču meditacije, da se klone, neka guglaju, evo ako meni ne veruju, imaju Google, neka guglaju i vidjet će koliko je to. Dobro. A na Google ćete naći 1000 za i 1000 protiv. Dobro, ali da vam kažem, dakle... Pa to je tačno, ali svi mi, naše srce, meni moje srce, ja, znate kako, ja u svom javnom radu i u životu, da. Ja idem srcem i ja govorim istinu. Ma naravno, ja to je samo za tebe, vjerovatno. To je samo za tebe, nije za druge ljude ili za vas. Hoću to da kažem, da mi svi upadnemo u neka stanja i ja ne kažem, vi ste vjerovatno to osjećali tako, ali recimo te daleko istočne religije i tako dalje, tamo je to uobičajeno i to su milijarde ljudi koji praktikuju te stvari. I oni sigurno za nas govore, vidio je ludake što rade. Dakle, to pa je... dobro, vi ste u pravu milijardu ljudi, ali sad ako milijardu ljudi skače kroz prozor, hoću li ja skočiti? Drugo, rekli ste ako da poginu, onda hoću. To ne skočiš. Oni su tamo, mi smo ovde. To se jednostavno kosi sa našom verom. Vi kako? Ne možete puditi Boga i da ne kažemo ali, čije se imene izgovore. Ali imamo jedan problem, dakle, nego aj sad da ne ulazimo, dakle, naša vjera je došla sa Bliskog istoka, iz Jerusalima. Znači, to nisu ljudi iz Crne Gore i Srbije. Mi smo prihvatili nešto. A onda su ljudi to pošli pa su po Americi širili, konkvistadori i nemam pojma. Dakle, sad je cijeli svijet je hrišćanski gotovo, a to je u dobroj mjeri nametnuto ljudima koji su to prihvatali neki milom, neki silom. Dakle, nije naša vjera izvorno naša, nego su nam je donijeli ljudi koji niti su govorili naš jezik, niti su bili ljudi s ovih prostora, niti smo imali genetske predispozicije. Dakle, kad pričamo o vjerama, to je veoma, jer Isus Hrist nije bio ni Crnogorac, ni Srbin, ni Slovenac. Ma, vas izgleda financira sad, guru, opasni ste vi. Ne, nego vam kažem, to je sve, to su sve priče. To su sve priče, ma dobijamo mi, to je tačno. To su sve priče oko kojih se bore ljudi i stvaraju razne uticaje. Dakle, jedno je vjera, religija je nešto drugo. Na kraju krajeva, ali ajde da ne ulazimo sad u to, ću samo da vam kažem da postoji ogroman broj ljudi koji vjeruju u druge stvari, koji praktikuje to i kojima je to super. Pa neka ljudi ti praktikuju, pa ja to vam pričam, ja jer nema prave vjere. Sad ali oni se, ja govorim, u tome. Molim vas, dozvolite da kažem. Da, izvolite. Ja govorim ono što je moja priča. Tako je. Meni njihova, da tako kažem, vera nije prijela. Vi kad god, kako ćete znati da ste na pravoj strani? Sve što je Božije, što dolazi od Boga, to u vama stvara spokoj, to u vama stvara mir, jel tako? A čim znam, osjetite ali... nemir, čim osjetite onako neke neprijatne pulsacije, loše misli, to ne dolazi od našeg Gospoda. To dolazi od one druge strane. Ali da vam kažem, sve je to tačno i naravno ne treba da radite nešto što vam ne prija. Ali ja hoću da vam kažem da je naš mozak mnogo kompleksna stvar i da može da reaguje na razne stvari zbog raznih impulsa i sugestija. Mozak nema veze sa verom. Vi verujete u Boga? Da vam nešto kažem. Mozak automatski reaguje na mnogo priča. Ne, niste mi odgovorili. Ma neću da vam odgovaram, to je intimno pitanje. Uopšte neću time da se bavim. Dakle, nas ljudi mogu da ubijede u razne stvari. I podsvjesno i na svjesnom nivou. A čekajte, izvinite, a zašto je intimno pitanje vera u Boga? Pa ne, nego ne želim jednostavno imate da odgovaram. Imate pravo da ne odgovorim. Ali tako ne vidim zašto je intimno pitanje. Pa naravno da je intimno. Znači, sad, a što tu... je intimno? Pa zato jer je to moje, razumijete, ja sam osoba i imam određena vjerovanja i ne moram da ih dijelim pa sa svima. Pa ne pitate ovde isto jako intimna pitanja. Pa vi kažete neću da odgovorim. Kako pa ne razumijete je što je intimno? Ne razumijete što je intimno, pojam intimno. Ne, ja znači nešto intimno, što je moje, intimno, nešto što ne je... Ne vidim zašto je strašno
čoveka pitati a zašto biste vi, ma ne, ja imam odgovor, ali ne želim sad na tu stranu da idemo, znači i naravno pojam intimnog vam je jasan. Dakle, vi skrećete s teme tako što želite meni sad nešto ne, tu... Ne, ja ne skrećem s teme uopšte, ja samo postavljam vama pitanje. Ali dobro, ali vi ste gost u emisiju. Da vam nešto kažem, dakle, nije to važno. Ja vam pričam da ste pravo vi mogli... Pravo da vam kažem, ja sam se tako domaćila da imam utisak. Ne, ne, sve okej, okay, ja vam mogu i odgovoriti poslije, nije to problem, ali sam htio da vam kažem da mi to u što vjerujemo je naša projekcija i ne mora da znači da Bog postoji uopšte. Mi možemo da vjerujemo u Boga, možemo da vjerujemo u razne stvari koje ne postoje. On možda i postoji, a mi možda vjerujemo na pogrešan način. Jer pa, to je sve znači stvar kako, projekcije. Mi sad ovde, dragi moji, mi sad ovde možemo da polemišemo da li dva anđela mogu da stoje na vrhu igle. Ma ne radi vera se o tome. Je nešto što se, vera je nešto što se osjeća srcem. Da li vi vjerujete da ljudi koji su... Ja nemam sumnju. Samo sekund. Islamske vjeroispovijesti, dakle muslimani, vjeruju u Boga iskreno. Dobro. I hrišćani. I dvije vojske idu da se bore. Hrišćanska i muslimanska. I obije se mole Bogu, koji je jedan. I neko pobijedi, neko izgubi. Je li to Bog nešto sad odlučio? Je li ova vjera prava? Na kraju krajeva, evo, Turci su vladali svijetom 500 godina. Jer to znači da je Bog bio na njihovoj strani. Jesa li 500 godina? Tako je, samo 500 godina. Dakle, hoću da vam kažem da su to sve toliko kompleksne stvari. Da pričati da je naša vjera prava, a da su sve druge neispravne je problem naše projekcije. To je ono što, kao što ste rekli, neko ne voli engleski da čuje. Jer je to prljavo, jezik je takav, ljudi su tamo nikakvi. Ja sam, a mi rekla super. Da je naša vera prava za mene i pa, da dobro. Sam ja se osjećala Postujem. Loše Postujem. Radeći, praktikujući stvari, zbog toga i pričamo o svemu ovome. To je okej, okay, to je okej. Okay. Ali ste pozvali druge, ali ste pozvali druge, za druge neke da nisu pravi. Da završim svoju rečenicu, a ja nisam žena sa kojom se tako razgovara. Ja ne znam, Đetići, u Crnoj Gori kako vaše žene... Tačno ćemo se posvađati, vidim da ćemo se posvađati. Nećemo se posvađati, uopšte ja Crnu Goru obožavam. Znate koliko ljudi mene u Crnoj Gori prati? Ljudi mene vole, ja imam pratioce u Crnoj Gori. Znate li koliko mi imamo lajkova iz Srbije? Vi mene nešto pitate i ja vama odgovaram. I kažem da sam na tom putu New Age-a se osjećala jako loše, nije mi bilo dobro, ljudi mogu da izguglaju i tako dalje. Mi smo to ispoštujemo to. I da je mene vera, moja pravoslavna vera spasila. Svakako, ja sam okay. ovde da govorim u sopstveno ne, ime. Ne, ali dozvolite, Žana, vi ste rekli preporučujem nikome da to ne radi. Ako se sjećate. Preporučujem, da, iz listom. A onda to više nije vaše, nego vi pozivate ljude, pa, znači dobro, vi ih učite. Vi sad, ja vi govorim se, iz sopstvenog vi iskustva. Se sad, znam, ali to vaše iskustvo, što ne znači... To je samo tvoje. Što ne znači da je primjenjivo... Evo, ne date mi da progovorim. Što ne znači da nije primjenjivo na drugome. Razumijete li? Ja neću da govorim iz vašeg iskustva, niti iz Perinog iskustva, niti iz Žikinog iskustva, nego ću da govorim iz ličnog iskustva. Ispravno. Pa sad ljudi neka probaju ili ne probaju, na meni je da kažem, ljudi, ja sam se opekla. A vi probajte ako hoćete. Ja sam jednom... Ja mislim da je hrišćanski da ja kažem jeste, ono što ja osjećam. Jeste, ja sam pojeo školjke, imao sam umrijet, ali to ne znači da ne treba niko da jede školjke. Da ja sad pozovem i kažem, ljudi, nemojte da jedete školjke. Vi ćete se otrovati. Razumijete, možda su mi uvalili konobari. Vi imate celu priču, mislim, porediti školjke, vi očigledno ne verujete u Boga, porediti školjke i ovu tematiku... Ne, nego pa lično je... iskustvo, pričamo o ličnom iskustvu. A školjke su, da školjke su Božja izgatina. Mogu da vam kažem na engleskom, da budem kulturnija i recite. It's really stupid. Moguće, ali vjerujte mi da sam ima umrijet. Znači, kao vi od meditacije... Verujte da sam ja u Rovinju mogla da umrem, isto tako. Eto, i sad treba da pozovemo ljude da ne idu u Rovinj. Ne, nikako. Pa o tome vam pričam. Ja isto obožavam. Pa o tome vam pričam. Ali školjke više ne jedem. Tako da je to samo individualna stvar koju treba poštovati, ali ne treba širiti dalje priču oko toga. Nismo se razumeli, ali lagano, sve je lijepo. Sve je lijepo. Mi smo se odlično razumijeli, nego vama treba energije u emisiji. Ne, na kraju krajeva, hoću nešto da vam kažem. Ovom emisijom upravlja Bog, a ne demoni.
Tako da, što god mi ovdje kažemo, to je nekako i Božja riječ. Evo, složit ćete se. Pa, ja mogu samo da se nadam. A ne može, može biti ili Božja ili Đavoljova. Ja mogu samo da se nadam, s obzirom na tok razgovora. Nije, ovo je sve pod njegovom kontrolom. Ovo je pod kontrolom. Jel tako? Znači, poenta je sljedeća, ja se vratimo, nadam se da se ne ljutite. Svi ovi ljudi koji praktikuju jogu, koji reiki praktikuju, koji to teta healing, ja i ne znam, i zaista se ne bavim jogom, ja se više ne mogu rastezati, nekad sam mogao, sad više ne mogu. Oni su pod nekim uticajem po vama, dakle, nečega što ih zapravo odvlači od Božje promisli, da tako kažem. Jesam li dobro rekao? Svi oni nemaju veze sa Bogom Hristom i Bogorodicom. Aha, koji... A što ako se oni u tome dobro osjećaju? Znači, nemaju probleme koje vi imate. Ne, nego, ali ako idu u crkvu, ako idu u crkvu... I ako se... recimo, uz to idu u crkvu, a i ako ne idu u crkvu, ako im je joga super, ako se u tome super osjećaju, zašto bi to bilo problematično? Ali znate kako, to super, to je sve do jednom, znate. A nije ljudi, ja znam ljude koji se bave čitavi život i fantastično im je. Jednostavno tebi više nije super, ali neka svaku proba, pa neka vidi. I koliko mu treba vremena da ne vidi to koliko vi mislite? Ma dobro, pa to se zavisi individualno. Pa jedno 100 godina. Ja sam imala tu sreću da ne treba se baš šaliti sa ovim stvarima, vi se sada već šalite, to su ozbiljne stvari. A mi se šalimo sa svim, sve je podložno šali. Znači, ja sam shvatila da shvatite da ste u prelesti, jednostavno u momentu shvatite da ste na pogrešnoj strani, okrenete se ovoj drugoj strani, a ovi ljudi koji žele da se rastežu ili šta god, neko nastave sa tim, brate, široko im polje. Ali rastezanje je dobro za naše tijelo. Ako nije, za što bi radili, tijere, za kičmu, što bi sportisti za noge, radili, za onda zašto imaju pripreme, zašto se rastežu ljudi? 3000 godina prihrane. To nije dobro. Zato što svaki taj pokret je zapravo pozdrav određenom, da tako kažem, demonu. A nije, kako je to? Kako mi znamo da je to pozdrav demonu? Jel vi imate neku drugu temu sem ove? Ajmo, ako vam ne prija, nećemo pričati o tome. Pa ne, nego zato što pod brojem 1 vas je troje, ja sam jedna, jel tako? A pod brojem 2 nekako, kako bih vam rekla, stvar ide u nekom pogrešnom pravcu, ja bih rekao. Pa nećemo, prekinut ćemo. Svaki razgovor je koristan za onoga ako sluša, on će izvući poruke. Da preko moje grbače vi sad ispadate, ne znam šta, ja da ispadam neka tamo. Ma pa ne. To nam nije najveća sigurno. Vi ste mene pozvali, ne, sad ću ja da kažem, vi ste mene pozvali u emisiju da kažem svoju istinu. Pod brojem 1... nije bio dogovor ošte da pričamo sve vreme o ovim stvarima. Dakle, to je, napravili ste određenu vrstu manipulacije. Ja sam novinar, bavim se ovim poslom, znam šta radim. Ali morate da nam dozvolite da i mi iskažemo nekad neslaganje sa nečim što ne čujemo. Vi ne date gostu da progovori, pritom vas je trojica. Ma imate, ne možete tako sa svim ženama. Imate pogrešan osjećaj. I možemo mi sa svakim, sad da se ne lažemo, ali imate pogrešan osjećaj. Evo, izvinite ako ste uvrijeđeni. Nemamo ošte pogrešan osjećaj, nego hoću da vam kažem da vrlo ozbiljnu temu, razumete, vi sada... kako da vam kažem, pravite karikaturalno se odnosite prema jednoj ozbiljnoj temi. Mogu li nešto da vam kažem? Ovo je ozbiljna tema. Ma znam, ozbiljna je tema. Ljudi koji su se opekli. Ma znam. Ljudi koji su se opekli će shvatiti to. A vi se sprdate sa ozbiljnom temom. Da vam kažem nešto. Dakle, mi živimo na Balkanu. Ovdje su ljudi uglavnom nenormalni. To, evo, mislim na nastroje, nemojte sad... Nemojte vi meni da pričate o Balkanu, pa ja sam sa Balkana, nisam ja vam znači. Pa i mi smo s Balkana, evo, mogu ja da kažem što mislim, kao što vi iznosite svoje, dakle, to što ste novinar ne znači da ne valja da čujete drugi argument koji je poprilično, rekao bih, racionalan. Dakle, to što vama smeta, to što mi mislimo je legitimno, ali bi bilo dobro da čujete, jer ovo je Božja riječ. Ako ne radi se rafalna paljba, na način na koji se radi. Ma radi se svašta, izvinite, evo kažem vam, to je takva emisija, očigledno, evo izvinjavam se ponovo, ali ovo emisija je 30 godina stara. I mi tako radimo, mi nismo baš najnormalniji, vama to ne prija i ja vam se izvinjavam.
Ali hoću... A ne, ja ne znam da ste vi normalni ili nije, nešto. Ne, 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 nije, baš nenormalni. Ide, pod brojem jedan crnogorci su svi jako oštro umni i pametni. Prema tome ne bih ja išla u tu priču da ste vi, nego vi jednostavno hoćete spektaklu. A nećemo. A koje mi smo stariji ljudi? Ma kakvi? Ja vam opet kažem, nadam se da se ne ljutite, ali moramo da dovodimo stvari u pitanje. Sve stvari. Pa i te religijske, dakle i popove, i vlade, i vladare, i joge, i reikije, dakle nemojte da mislite da mi sad zastupamo jogu i reiki, ali nemojte ni da mislite da možete da nam ispričate i pozovete ljude da su to demoni i da mi kažemo super, se pomene, bravo, i kad super, bravo, evo to su demoni. Ne možete to da očekujete. I opet ponavljam, i opet ću ponoviti. Ponovite, slobodno. Vi ste mene pozvali u vašu emisiju. Pa dobro, što sad nismo uzeli za ženu? Ja govorim svoju istinu. Za mene to jesu demoni. Za nas tako, a slušajte, mi smo, tako da razgovaramo. Mi smo to uvažili. Za mene to jesu demoni. Dobro, za mene nije. Mi smo to uvažili i stvarno poštujemo taj vaš stav. To ne postoji uopšte. Možda pa jesu demoni. Ne, možda jesu demoni. Možda jesu demoni. Za vas su možda demoni, za druge ljude nije. Gajo, možda ali jesu možda demoni. Možda jesu i za druge ljude. Ali moramo dovesti u pitanje i taj stav. O tome vam pričam. Možda su sve to demoni. Razumijete? Šta su sve demoni? Možda je to što vi pričate istina, ali nemojte da vam... Možda ste vi demoni. Moguće, moguće i to. Dakle, hoću da vam kažem, ako ste utemeljeni u Bogu, u Božjoj riječi, ukoliko vjerujete u to, ne treba da vas poljuljaju tri mladića, dobro, golobrada, golobrada, tri mladića koji tako iznose neke teze, nego treba ste stameni da kažete, ok, vi ste... Ne, ne radi se uopšte o tome da ste vi mene poljuljali, nego se radi o nekom kodeksu i ponašanju. Ma to na što se sad patate, to je to je jeftina manipulacija, gospođo, nemojte mi zamjeriti. Ne možete na takav način da se ponašate. Na kakav način vi kada smo... To smo mi rekli. Samo ja ponavljam. Kada smo vam, ne znam što kazali. Ubacujete na sad, evo, pravu. Ja ponavljam. U pravu ste, sve. Evo, izvinjavam se, nismo... Ja govorim svoju istinu. Dobro, da ne pričamo sve isto. Nemam ništa protiv nekog Ahmeda ili protiv nekog, ne znam, iz Indije lika, znači uopšte savršeno me ne zanima. Ispravo. Ja govorim svoju istinu i kažem kako sam ja prošla praktikujući takve stvari. Dozvolite. Ne dozvoljavam da se pravi sprdačina na tu temu. Slušajte, ne možete vi da zabranite, ali... Mi, a mogu naša... da zabranim, ne, zato ne da možete, ne možete. Ne, Gajo, samo sekundu. Dakle, sačekajte sekundu. Dakle, ovo je naša emisija i to što vi pričate... Jeste okej, okay, ali kad... A šta me briga što je vaša emisija, pozovete, ja sam vas gost koji ovde... Ma jeste gost, ali ne možete da se pozvati u emisiju. Mi smo vas sa uvažavanjem dočekali. Čekaj, Gorane, zaista. Dakle, kao što vi pozivate ljude da nešto ne rade, ja imam pravo u emisiji, gdje nije sam gost, nego domaćin, da kažem da to možda treba da razmisle o tome, razumijete? Sad to što vi doživljate to kao neku uvredu, ja vam se izvinjavam, evo, po deseti put, ali mislim da preterujete. Ne, ja mislim da vi preterujete. A moguće, evo i zbog toga se izvinjam. Moguće. Apsolutno. Ništa. Ja ne znam kako da izađemo iz ovoga sad. To je problem srpskog finarca. Dozvolite da kažem, što novinari ne daju gostu da progovori, nego oni blebeću non stop. E, to je tačno. To je tačno. Da li govore pametno ili ne govore, pa mi imamo taj problem isto u Srbiji. Isto, vi ne date meni da progovori. Ako ne damo, joj ga ne zaklapate. Čita, ovo vrijeme ste pričali. Ustupi, ne date da progovori. Sad, ja ne znam. Evo. Ne date, sprdate se i ne date moram mi da progovori. Moram vam reći jednu stvar. Mi smo imali super, more gostiju. Da vi ste možda ne više pričali o svi. Možda će ovo da bude viral, pošto živimo u jednom usranom dobu klikabilnosti. Možda ste dobili viral sada. Ma nije smo. Daj Bože da jeste, što? Ma nije smo, što će nam to, nego vam je kriv osjećaj. Vama smeta što vam se čini da se mi sprdamo i onda je nastao problem. Ne, meni smeta što vi mnogo meljete. Ja kažem, novinari i u Crnoj Gori ne daju gostu da dođe do reći. Mi ne meljemo, polako pričam. Zato, pod brojem jedan, evo sad ću vam reći jednu stvar. Vi ste mene pozvali u vašu emisiju. Dobre. Vi niste odgledali ni jednu moju emisiju. Pa kako ste se spremili onda za emisiju? A nikako. To... A kako? Pa, nikako. Eto, pa to se i vidi da smo nespremni. Ne, znači, ne znamo ništa. Zonja nam je uvali.
da nalupate sebi par šamara. Ne možete da zovete gosta, a da ne ogledate ni jednu njegovu emisiju. Obećavamo sledeće emisije, znači... Sad će biti u redu. Odgledali smo pola od jedne epizode. Ma nije, ne radi se o tome, radi se samo o jedno, ja bih to nazvao nesporazumom. Nesporazum je, gospođa. Takav znači... je, nije nikakav nesporazum. Emisija je počela tako što ste rekli da ne znate šta, kako. A mi se šalimo, to je takva vrsta mi emisija. Mi nemamo pojma o tome. Ja ću da vam kažem, Zonjo nam je ovaj čovjek koji vas je pozvao. Poslovni je tu... Znate što je meni interesantno, izvinite, vi svi imate isti glas, je to jedan čovjek. To je jedan demon. To je jedan demon. To je jedan demon. Slušajte, da opuštimo malo sad. Jedan demon, jeste. Eto, na kraju nas je demon pomirio, kao što vidite. Znači, vidite, ovako, ja vam se zaista izvinjavam, nije nam bila namjera da se osjećate neprijatno, ali volimo polemiku. Dakle, evo, izvinite, vi ste rekli svoje, mi smo rekli svoje, nikako ne ni podaštavamo vaš osjećaj i vaš doživljaj toga, možda je sve to istina. Eto, malo smo postavili neka pitanja i mislim da... Istina je tamo negde, dragi. Pa moguće i to, i to je moguće. Dakle, istina je tamo negde. I to, i pare su u daljine, imam jednog komšiju koji je stalno pričao, pare su u daljine. Znači, i to je tačno. Ja ću da vam se zahvalim, nadam se da ćete da se odljutite, jer zaista mi se čini da nema razloga. Ja sam samo žena sa stavom, ne znam svaka da li vam čast. To smeta. Ma kakvi, to, zašto bi nas smetalo? Ne, mi to baš cijenimo, bez zezanja. Kad smo razgovarali pred emisiju, vi ste rekli kako ja imam stav, kako ovo, kako ono, zato ste me zvali. Tako je. A ste onda htjeli da napravite foru. Ma nije, nismo, vi da ste poznajete me. Mi ne razmišljamo na taj način. Čekajte, vama je zasmetalo što sam ja rekao da je Isus, no da ne otvara opet. Tamo s Bliskog Istoka, da je to religija koju smo mi usvojili. Pa, meni je zasmetalo što mnogo menjete i što ne date gostu. A ne menjem uopšte, nego sam rekao neke stvari koje su vam malo poljuljale to vaše vjerovanje i onda vam se svaka riječ djeluje kao da je sat vremena. Ovo su demoni, gospođo. Demoni. Ništa, mnogo vam hvala, izvinite i neka bude kako Bog hoće. Vi ste meni u suštini vrlo simpatični, ja Crnu Goru obožavam, nema nikakvih problema. Na engleskom, no hard feelings, dakle. Ali prosto ne možete da se sprdate s nekim stvarima, ljudi. A što znam? Mi smo ludaci. Sve ćemo mi to platiti jedan dan. Sve će nam nanos izaći. Eto. Kad tad? Gospođo Žanan, hvala vam puno i eto, nemojte zamjeriti, ipak je ovo jedan dio života koji ide u zaborav. Znači, tako je. Sve ovo, prošlo je. Ovo što je neprijatno je prošlo. Eto tako, sve je prošlo. Da ste vi nama živi i zdravi i nismo mislili da vas iznerviramo. Izvinite, evo. Niste vi mene iznervirali uopšte, ja vam opet vi izgleda, jeste vi navikli na žene sa stavom? A ja ženu nikad u životu nisam imao, to ću isto da vam kažem, ja imam malo problem sa ženama, neke druge prirode, ali sada ne ulazim, ne naravno, volim žene, nego nisam baš hrabar kad su u pitanju, nego ajde sad da ne otvaram. Reći da ste vi gender fluid ili panseksual. Tak, nešto, ili panseksual, moguće sam panseksual. Mislim da ga treba pregledati. Na magnetnu. Na magnetnu. Ovo je demon. Ja sam demon. Hvala vam. Dragi moji, Bog vas blagoslovio i čuvao i pozdravljam Crnu Goru i ovo je bilo jedno ludo večer. Tako je, zdravo bili i veseli, hvala i no hard feelings. No hard feelings. Zdravo bili, sve najbolje. Sve najbolje. A, sad bi trebali na jednu pjesmu da... Poštovani slušalci, ostalo je još malo vremena za one braće Struhar i Strušar, pa ćemo ih večera, sad ću ja glas vratiti. Vrati moj, ne možemo noćas, kao što vidite, onaj dio gdje mislite da smo pjani ili drogirani, je prošao. Znači, s gošćom smo to potrošili, tako da se vraćamo u naše normalno stanje. U realnost, što da vam kažem, znači, nema ovdje... Prođe život kad je ovakva borba sa... Mislio sam da će mi emisije teže padati ove godine. Ozbiljno, a što nemaš ti dvojše godine? 1,5 sati uveče. Nemaš ti te godine. Mislio sam da će mi se spavati, a nisam. Ti bi mogao sad još jednu emisiju da odradi. Da radimo u kakve fabrike. Da radimo do dva upita. Da radimo u kakve fabrike bi.
No, mi smo umjetnici, mi ležimo. Će da ima i priča. Mi ležimo po cijeli dan, noj ti spavaš ujutro. A što je onaj u pekaru što radi, on voli to i radi to. Slomio bi se ovdje. A sad bi se ovoga posla treba da ide da pečele. Ti da si pekar, manje bi radio emisiju, vjeruj mi. Pa dobro, ne bih mogao da radim emisiju. No, bi o kiflicama razmišljati. Čovjek koji voli da pravi leb, treba to da radi. Ja pečem leb. Lijepo je praviti leb. Ja ga pečem. Ima neko heljdino brašno, 4,5 eura košta. Malo. Kilo brašna. Malo, ja velim, integralno neko. Pa uzmi ga, što ne. Uzimam ga, pravim lep, svaki dan budem zdraviji. Vidi me kakav sam. Koliko ti treba da gumijesiš i ispečeš? Dosta, malo. Ne, treba. Imaš, ima li za svu familiju od toga ima, kila? Ima, djeca neće da ga jedu. Ima, onda da ga ima. Ima, djeca ne jedu. Zašto jedu, i mene djeca isto samo bili. A i mi smo najviše vole je bili. To je ono najslađe. Najgori. Ono je najslađe. Da, opravo, ne mislim, ne možeš reći da je lep najgori. Da. Ali najlošiji, recimo. Da, od svih ponuda on je... Od svih ponuda je najlošiji. Jes, jes. E, oni direktno na njega. A i ti, brate, sjećaš se kao je ono ti toplo. Ti jedeš sa paštetom, ja sam te stano ja gleda sad, ispred prozir. A što je paradoks, ja sad tražiš ono hilj, nešto drago, kad ti nipsat pomoć ne može. Nipsat? Jesi rekao ti nipsat? A dobro, ako je to od heljde, to je od heljde, ali to nije baš previše heljde. Nije prava heljda. Ko je prava heljda, zrna vidiš uno. Ozbiljno. E, odlično je brašno. E, to ga jede, noća sam ga jeo. Koliko mu treba da se ispeče? Ne treba puno, po ure, na 200 stepeni. A koliko da se podigne koliko da, i to? Da. Da stavim mjesto. Ga, ja, ali pazi, uveče, pokušavam da izbjegavam i kvasa. A on to samo sprema za to što on jede. Malo da počnem sa sodom bikarbonom i to. Nije sam. Jedem samo ja. Ja ga ostavim jedno po ure ili 40 minuta, pa ga premijesim, pa dodam onih sjemenki, suvica, no sjemenki raznih lana, susam i onda ga u kalupe izbačim i stavim i opet da mi naraste tu. I onda ga urejno ubačim. Pošto ti je... Da bi ga daj ispod 5 eura. Strašan lep, jedan. Dobar je taj lep. Dobar lep. Vjeruj mi, znači ja sam... Ma ima sada čovjek koji radi oko toga, on sve za sebe priča da je odličan. Nije, ovo je odličan, jer ga i ja jedem. Pa samo ga ti jedeš. Ja ga ne bi jeo, da ne valja. Bačio bi ga. Ali ima sada da se kupi ovih beskvasnih lepova. Nije to, a da, ali vidi, mome lepu. Nema mane. Ne, to znači umijem dobro da kuvam i da pravim lep. Ja sam slobodan i sposoban čovjek. Znači, ne, mogao bih sudavati. Znači, kakvi ljudi imaju kuvar, on ili umije dobro kuvar. Ja! Ima tri jela što umije dobro kuvar. Počeo je godine dana. Zvaću te neđe da probaš neka moja, koja sam ja modifikovao. Koja sam ja modifikovao. Ide mi ja, ne mogu nije. Mino, ti ne vjeruješ i ne želiš da me podržiš. Podrži ga. Ja sam strašan kuvar. Čovjek koji je počeo prije pol godine da kuva. Koje je 10 godina? Nema što ne zna. Daj bolji kuvar. Ja sam nabro svijet idem. Ona sjebe ima, svi sve znaju. Nema što ne zna. Emisija propane, idem nabro da kuham. Pa idi. Ja idem sad. Ajde, ideš sad idem ja pola. Ajde, dragi slušalci, pratite osjećaj.